Zajebalo me ono pivo. Sastrugalo me. Baš sam gladan. Sastrugalo ti pivo mozak, čoveče, što piješ, što... Što pijem, bre, Jadranka, što ba naučnici, akademici, nobelovci ne znaju da kažu što pijem, što mi godi. Šta je to? To svinjama ponela pa se predomislila. Si ti rekao mi nakuvaš makarone i kupus, di je meso? Di je meso? Da malo manje ločeš, a da si više na njivi, bilo bi meso. Od čega da kupi meso? Znam ja ko dobro kuva. Natko.